Evo ovako, naravno, dobro jutro Katarina, tebi, svim našim gledalcima i mojim dragim koleginicama. Ništa što su rekli nije istina. Rekle su da ne vole svoj posao, da ne mogu da ustaju, da ne znaju kako više da izdrže. Šalimo se malo, naravno. Kao što sam i rekao, kao što su već koleginice rekle, popričali smo o tome da li volimo svoj posao. Pa čim smo ovde već duži vremenski period, znači da nam ovo odgovara, znači da volimo, da smo negde ljubitelji nekog dinamičnog rada, da smo u pokretu non stop, da smo na licu mesta, da volimo da stanemo pred kamere u tom nekom pravcu, da, volim svoj posao. A što se tiče onako neke malo šire slike, najgore mi je kad neko kaže ako voliš ono što radiš, onda kao nećeš raditi ni jedan minut u životu. To su samo neke floskule i priče. Naravno da moraš da ustaneš, naravno da moraš da radiš, da negde daš sebe, da uložiš trud. Jer kad pogledamo, ne možemo baš, ni ti direktori koji imaju firme moraju doći na posao, za malo kažem u školu, doći na posao, sesti, iskoordinirati nešto, ispotpisivati papire, pa tu 300 ljudi, 300 ćudi, nije to baš tako jednostavno. Evo ja sam upravo vidio sad koliko ljudi vodili svoj posao, njih je 5 trčalo za autobusom, jedva čeka da dođe u firmu. Ma ja prosto nemam ove reči kako narod današnji voli svoj posao. Mišljenja sam naravno da barem 80% ljudi radi ono što ne voli, jer jednostavno takva je situacija, moraju da se bore i za svoju egzistenciju, da se plate računi, jer se računi neće platiti sami. Ne znam, neću da kukam daleko bilo, ali šta da radimo? Tako je kako je, tražit ćemo, ako nekom nije dobro, mora da ide dalje, ne sme da bude čaura i da kao bit će bolje. Ako ti negde ne odgovara, mislim da je sasvim okej da se to radno mesto i napusti i da se traži nešto što je bolje, gde ćeš se pronaći, gde ćeš moći da ostaviš negde svoj pečat, da daš sebi koliko toliko, što se kaže, uživaš u poslu. Kada znaš da voliš svoj posao? Pa mislim da je najbitnija stvar kad krećeš na taj posao, da ti nije onako mrsko, da ne ideš ko da treba da te vode na streljanje. Eto, otprilike taj neki osjećaj. Dosta tome doprinosi kolektiv, a znamo svi kakvi su kolektivi svuda, te ogovaranja, te ovo, te ono. Najbitnije je naći neku zlatnu sredinu, izbegnuti te neke priče koje te ne zanimaju za kuloara i negde pozitivno gledati kako ući sa bilo kim u neku konverzaciju, odstraniti sve to negativno. Samim tim kad se odstrane takve stvari, napravit će se i okruženje koje tebi odgovara i mislim da nema zime kada je to u pitanju.